Benjamine, prije svega dobro nam došao, nadam se da ti je lijepo u Bihaću. Dobro večer i bolje vas našao. Naravno da mi je najljepše. Publika uživala, zaista, kao i svaki put kada dođeš i doneseš tu fantastičnu energiju, šarm i sve ono što ti ponudiš svojoj publici. Inače da čujemo komentar o održavanju 30 godina festivala kakav je Bihaćki. Hvala dragom Bogu da je publika uživala, jer kad oni uživaju, uživam i ja. Ja mislim da se to i vidi. A o ovom festivalu ljubavi sve najljepše. Šta god da čovjek kaže, malo je. Jer ovo ipak radi naš dragi Dilvad i zna se da ono što on radi, cijelo njegovo srce je u tome i tu ne može da omane ništa. Družiš se tu sa nekim kolegama koje često ne vidiš sa estrade? Pa to mi je baš drago. Ovi festivali ovako nama i služe da se vidimo, da se družimo, jer svi mnogo radimo, hvala Bogu da je tako. Tako da baš evo uživam i prelijepo nam je. Hvala ti najljepša. Hvala vam.